U našem poslovanju se ništa ne menja, znači pre godinu danas smo odlučili da proširimo prodajni prostor, trenutno radimo na 400 kvadrata, godinama smo ulagali u poljoprivredu, pa smo sad vidjeli trenutak da dobijemo konkurenciju, pa smo rešili i mi da malo proširimo svoje objekte. Nadam se da će se kupcima ovo svideti i da ćemo opravdati poverenje jedne od najjeftinijih trgovina u gradu i da će se to vremenom sve isplatiti. Recite mi, što se tiče dobavljača, da li ste upotpunili malo ponudu, da li je sada mnogo više proizvoda na vašim policama? Pa, sigurno da je više, znači bar 20% do 30%, asortiman je veći. Kako prolazi vreme, tako ćemo da vidimo šta ćemo da još proširujemo i da nešto smanjujemo. Kažite mi, da li ima akcijskih cena, danas je otvaranje poseban dan? Naravno. Kod nas su uvek akcijske cene, trudimo se da ispoštujemo svaku mušteriju. Evo i ovom prilikom želim da se pohvalim da ćemo, znači, do kraja svojih zalika, pošto imamo plantažu jabuka, svakog mušteriju častiti sa 2 kila jabukama ko pazari za 1000 dinara najmanje kod nas u trgovini.